šapnula je Drina Savi jednu priču o poplavi. Rešila sam, Savo, sestro, da se vrati sve na mesto. Izliću se iz korita, potopit ću polja žita. Puteve ću potopiti i krovove sve prekriti, da podsjetim srca mnoga šta je bratstvo, šta je sloga. I granice izbrisat ću, da izmirim srpsku braću, jer tek onda kad izgubi, brat će s bratom da se ljubi. Brat će brata da pomaže, brat će s bratom da se slaže. I saznaće srca mnoga za jednoga oca Boga, da se njemu oni mole i Hrvata brata vole. Da poteku sa usana molitve za muslimana. I da vole braću borce, Makedonce, Crnogorce. U molitvi svak pomene braću našu, sve Slovene. Da se brat sa bratom druži, prijateljsku pomoć pruži. U nevolji da se sete, jedan drugom da dolete. To su Savo želje moje, da se vrati sve na svoje. Drina reče, pa poteče. Pričekaj me, Drino, vodo, poći ću i ja sa tobom. Potecimo mi zajedno, neka budu svi ko jedno, nek nauče da se vole, Bogu Ocu da se mole, nek se seti brat svog brata, da ne bude više rata.